2450 km. Ako prvo sanduk, pa onda motor. Respekt. I prema skuterima, i prema motorima. Ja to te 90. kupim ja. Japanski motocikli, da kažemo i ti neki italijanski, su bili na zidu. Samo je Suzuki bio. Čemu potrebe za tronošce? Ćao. Kako prvo? Epizoda broj 5. I moram odmah na početku da kažem da je ova epizoda malo drugačija, to jest ovo je miks između priče i podcasta, gde sam imao čast da upoznam velikog čoveka i velikog ljubitelja koji ima x zanimljivih priča, tako da smo pričali nekih 2 do 3 sata i nisam mogao sve da sklopim u jednu epizodu. Tako da sam došao na ideju da našu priču cepam u 3 dela. Ovo je prvi deo naše priče. Vidiš? Da, čemu potrebe za tronošce? Krenem sa celom pričom, epizodom, novim podcastom. Onako meni pomalo poseban, jer sam uspeo preko tebe da upoznam Gregora. Kako si mi je ti rekao? To je legenda Novog Sada, čovek na jednom točku. Od začetnika otprilike te priče u vezi motora, svega prvih većih motora i tako. Prvo moram da ti kažem hvala. Nema ništa. Što si hteo da, eto, da snimimo ovako jedan mali podcast priču. Cela ideja ovog podcasta nije da ja snimam ljude koji rade ovo što i ja radim, koji snimaju za YouTube, nego eto, ljude koji su stvarno prvi počeli, koji su radili nešto veliko. Ja i ti smo već pričali, ja imam neke informacije, tako da imam i neka pitanja koja su mi jako zanimljiva u vezi tebe, tako da možemo da krenemo. Može. A? Može. Kao i uvek. Kaži mi kako si počeo sa motorima. Neki klik 82. bio. 82. Da. Kako, ne znam, nisam. Dve sestre imam starije od sebe. Niko u familiji nije vozio motor i samo odjednom želim motocikl. Pazi, niko, ni Čale, ni... Ne, on jeste provozao možda par meseci, imao je neki pad 50. godine i nikad više nije ni kupio motor, nikad nije ni vozio, nikad meni nije prenosio, da kažemo, neko ljubav prema motoru. Ne. Samo odjedno mi se stvorio. Jedan komšija Bane imao nekog starog Simpsona sa dve brzine gore, ja mislim da je iz 97. 8. godine bio taj Simpson, uspio da prebaci dole na menjač. Aha. Te brzine putem šrafcikara nekog. I tako smo mi tu na Telepu u Novom Sadu počeli da vozimo taj Simpson. I to mi se strašno svidelo. Sestra mi igrom slučaja otišla u Nemačku još davne, 68. Dobro. I svaki put kad bi dolazila je donosila nešto, da li to video rekorder 82. treća koji je koštao 2500 maraka, Mitsubishi neki, znaš i to. Kaže, šta bude da ti donese se, ja iznam. Ja kao motorad. Kaže, ona, šta da donesem, ja kao motorad. 3,5-4 marke on koštao. I u početku mi se svidao neka Gio Elefant Enduro. Zašto, ne znam, bio sam u generaciji možda malo više od ostalih mojih vršnjaka i to je bio onako delovo je robustno motor velik. I onda sam 83. četvrte kad sam tražio bilo kakav motor, nisam te automatika i to, nego baš APN 4. Dobro. Da kupim motor, se rekao prvo sanduk, pa onda motor. Dobro, to je mi neka klasična priča. Da. To se smije. E onda se ja rekla, čim ti položiš za onu potvrdu sa 14 godina, ona će poslati 1000 maraka ocu, da ja kupim sebi motor. Tako je položio. Sestra naredi ocu da mi daš 1000 maraka, kada ona dođe iz Nemačke će mu vratiti te pare i tako ja kupim prvi APN 4. 85. 6. počnem da radim u brodogradilištu preko studentske zadruge. Zaradim 300 i nešto maraka i odem u Bačku Topolu da kupim elektronikov agregat od 90 kubika i da montiram na APN 4. Sećam se njega. Jer je šaft na šaft pasa, ta tri šafta su odgovarala tam. E onda sledeći rođendan mi trebaju pajoli, vile, elektronikovi amortizeri, domino, ručice i to je tako išlo. Do neke
90. godine. Dobro. I 90. se odlučim da kupim Suzuki. Umeđu vremenu je sestra donosila časopise, te meni taj motorrad, jer ovde u Srbiji nisi imao nigde da kupiš te časopise. I onda sam se zaljubio u Suzuki. Prvo u RG Gamu 500. Ali kad je izašla neka emisija, ja ne znam da li je to bila 87. 8. emisija se zvala Posle 2000-te. To je, mislim, australijska emisija. Posle 2000-te se zvala emisija i inovacije, tada su... Inovacije, da, ja mislim da sam, to je bilo na RTS-u. Tako je, nedeljom ako nije išto. Da. Tad je Yoshimura, Japanac, pomogao jako puno Suzuki u tom razvoju i napravio ERA 84. godine. Dobro. I stavio ga na probni sto, radio je 24 sata na maksimalnom broju obrtaja, kad su rasklopili agregat, savršenstvo, ništa mu nije falilo. Posle toga je 48 sati radio na 10.000 obrtaja, opet su ga rasklopili, ništa. Ja kažem, to je taj, njega i nijedan drugi. I onda sam po zidovima lepio slike, počeo sam to skađivom elefant, znaš, i sečem, pa zalepim, ali ne zalepim selotepom, pošto je sestra 20 godina starija od mene, a ova druga 18, oni su već imali decu, za mene klinci. Sam s 5 godina postao ujak, tako da sam ja njih učio i da šeteju i da vozaju bicikle i da plivaju tu po Dunavu i sve to. A da oni noktima ne bi skinuli taj poster ili sliku, onda sam ja svaki put za svaku sliku mutio onaj lepak za tapete i lepio da oni ne mogu to da mi pokidaju. Svi japanski motocikli, da kažemo i ti neki italijanski, su bili na zidu. Samo je Suzuki bio na plafonu. Da možeš i gore. Samo u njega gledam ovako. I dođem ja do nekih 10.000 maraka, ono vreme. Radio nekoj pekari ko vozač, ali stvarno, i subota, i nedelja, i 1. maj, i 31. decembar, samo 1. januar mi je bio slobodan. I zaradim ja tu lepe pare, to je bilo ono Antino vreme. Da, kad je dinar banka bio. Mogo si, da, 1800, 2500 maraka si mogo zaraditi, jeste, život bio skup i šta ja znam, ali si mogo zaraditi. Odem u Nemačku kod sestre, ona malo pripomogne, finansijski kupim kacigu, kupim kombinezon, rukavice, vratim se za Jugoslaviju tadašnju i odem u Sloveniju, pošto ovde kod nas nije bilo toliko motocikala japanskih, odem u Sloveniju da kupim motor. Ne mogu da nađem, koji ja želim. Ima GPX 750, ali ne mogu GPX, nekako mi je. Nije mi baš R, ono što ja opću Suzuki. Vratim se nazad. Još dva, tri puta sam ja odlazio u Maribor i u Ljubljanu da ga kupim i na kraju nisam našao tamo, nego ovde kod nas uvoz neki iz Nemačke bio. I on je mene koštao, tad je bila i carina i pored 78%. 78%? Da, carina. Samo za INA se izdvajalo 13%. Za vojsku. I to što je vredilo preko 6, 7, 8.000, ti se to mora ovde platiti 12-13 hiljada. To je isto. Ono vreme. Da, to je isto kad su i automobili bili preskupi. Pa sve je bilo, štitili smo Kopar, Tomas, Kopar i Kragujevac, zašto? Da, zašto. To smo štitili, da kažem. Mada oni ništa nisu od onih 90 kubika, najveći što su izbacili elektronika Tomosa, ništa jače nisu ni pravili. Pravili su kao neki Cross Junior i onaj Senior što je bio, razumeš, od 50 kubika. I senior od 80 kubika, posle je izašao na elektronik. Da, elektronik je bio 90. ATX, CTX. Ali u tih 70-ih, 80-ih godina bio junior i senior. I elektronik. Ja se sećam, meni je život i sam bio BT. BT, da. BT, to je bilo kao neka sport. I eto, te 90-te kupim ja isto tako neko vreme, maj proleće, kupim Suzuki tog 750 i tu počinje ta moja, da kažemo, avantura. On je bio polovan. On je bio polovan, on je bio 3 godine star. 3 godine star. 3 godine star, 11. To je onaj na slici, pokazat ću posle sliku, 95. Ne, 95. 95. je već bio 1100. Da, on je bio 1100 upside down, koliko sam vidio. Taj motor sam vozio 4 godine i tu sam počeo malo zadnjak da vežbam i tu mi crkne i samo druga brzina. Za tih nekih 70-80 hiljada koliko sam napravio sa tim 750. Koliko kilometara? Pa oko 80.000 sam sa njim napravio, ja. Sa tim. Odlično. A najviše s jednim što sam napravio trenutno je 130.000.
130. Najviše. Bez ikakvog ulaganja, da kažemo, ono čišćenje dizni i to, da imaš ventila, ali tek na 105.000 km. E, kaži mi sad, apropo te priče, sad imam i par pitanja koje se vezuju za tu priču kilometraže. Zanimljivo mi je, maksimalno u toku jednog dana. Nešto smo pričali, da, koliko si rekao? 2450 km. 2450 km u jednom danu, u 22 sata. 22 sata. Odmah pauza. Kad podmažeš lanac, na svakoj drugoj pumpi. Na svakoj drugoj pumpi. Pa na 400-450 km se maže lanac. Od do? Od do? Pa... Valencija, Novi Sad. Tamo sam živao 10 godina. 5-6 puta sam dolazio. Prelazio tu kilometražu. Prvi put sam mislio da ću se raspasti na 1600 km. Prelazio sam do 1000-1200 km dnevno. Ali to je pauzica, znaš, staneš u Alicanteu, cap, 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 kafica neka, klopica i nastaviš, znaš. I u danu 1200 mi je bilo maksimum što sam prelazio. Ja kažem, ajde da vidim sada, idem na put od 2450 tačno. Znači, nemam navigaciju, nemam ništa, sve po starim kartama sam se informisao i kažem, ajde im koliko mogu. Na 1600 km prvi put sam mislio da će mi se dupe raspasti. Ali bukvalno tako. Stao sam, Imperija se zove mesto u Italiji, stao tamo. Kako sam ustao 8 ujutru, ni Ferrari, ni Lamborghini, ni Palme, one, ni jahte, ništa me ne to ne fascinira, ni ne privlači, nego samo taj asfalt, taj put. Tamo sam vozio i po kiši 250. Kako je dobro urađeno asfalt taj. Znaš, koliko je grub i oni vijadukti prelazi, naš metalni deo, pa opet se nastavlja asfalt i sve to na tim vijaduktima. Ništa se to ne osjeti. Na čemu si ti prošao? Na Suzuki GSX R1000. GSX R? 1000. R? R. 1000. Kaži mi, to je taj novi? To je taj novi, da. To je taj novi. Čemo se sutra? Evo, gde sam ga već brendirao malo. A šta si rekao za Vestrom? Hajde, vidi, probao sam ga, imao sam ga 3 dana u vlasništvu, drugar Bijelin Siniša mi ga je ostavio i kaže, evo ga, vozi, koristi, možda će se i zaljubiti. Ja sam imao neku averziju prema tim endurama i sve to, max endurama i... Veliki je, ogroman je nekako napred, da li to mene može da zadovolji. Vozio sam 650, to mi je, da kažemo, kao neki dizel. Dobro. Kao u ovo vreme 90 konja neki. Dobro. Dizel, auto. Da. Sad sedam na to 1000 stroma, prima gas odlično, ide ti 205, 210, znaš. Lako se diže na zadnji, što mi je bilo fascinantno, ali nikad nisam razmišljao tako o tim V motorima i to sve, nisam imao ni prilike da ih vozim nešto. Zanimljiv mi je zbog kormana, zbog okretljivosti u saobraćaju, kao biciklica, okreneš ga deo, hoćeš preko i višnjaka pređeš i sve to. Ima te kofere, možeš otići, pošto držim kafić i u nabavku. I u nabavku. I u gajba kole, da ne bude baš pivo samo, da. I to, ja kažem, ovo je moj motor za penziju. On i nijedan drugi. Igrom slučaja videš posle tamo slike koje imamo, što se slikamo nas četvorica, na svakih 5, 15 godina, sad smo to uveli na 5 godina, nadam se da ćemo živjeti dalje, ali ćemo morati smanjivati na 2 godine. Da ih nema. Kum je kupio Vestroma, Pera, išao je sa njim. Tu negde kod Nikšića on zove, kaže, kume, vratite se nazad, stao Vestron, neće više nikako da ide, znaš. Ajde, vratimo se mi. I, kaže, izgubio je struju. Nema alternator, više me dopunjuje, to malo što je mogo na trzanje, došao ispred nekog parkinga, tamo stali mi. Kaže, kume, dati akumulator, ja mu dam akumulator moj, Vestron upali. I sada bi mogli da nastavimo, išli smo dole u Krašiće. Kod Kotora. Mesto jedno, gde je drugar
i on je sada kum, ima vikendicu. I stavimo i moj akumulator, sve to funkcioniše, ajde isključimo te svetlosne signale, pogasimo sve, sem napred poziciji, štop svetla na ovu. Vratimo mi njegov akumulator u moj motor, ali ne može da nađe unutra, pošto je malo veći, sada viri, nađemo mi tu neku letvicu, daščicu, ne znam, debljine kutije, dve cigara, stavimo na ram, ja zamolim kuma, pošto sad klacka to sedište na tome, nije vraćeno kako treba, lakše od mene 15 kila, ajde sedi ti na mog era, a ja ću na Vestroma. Kaže, on važi. I ja tu negde sredina, nas petorica smo išli u taj put, i ja tu drugi, treći, i počnem ja njega da vozim. I lepo se on vozi, sve to super, ali posle jedno 20-30 km, ja samo, kako sam sedeo ovako, znači samo počnem da to. Ja kažem, šta je ovo, Bog te vlada, znaš, sad imaš svoj vizir, imaš onaj vizir Plex od motora. Da. Sad, ako voziš agresivno, ne možeš da proceniš dobro. Pa znači, dobro, već ako je agresivna neka vožnja, onda okej, okay, onda ne znam, gledaš iznad, valjda meni. Gledaš iznad, da bi bolje video, da bolje procenio i sve to. E sad, kako sam ja vozio, stalno mi nekako taj pritisak u leđima, stalno me spušta dole i stalno imam dve šofer šajbne ispred sebe i ne mogu da procenim. I imam dugačke ruke, vidio si koliki sam naš, i namestim se i ovako, i udaljim se, i ja ne mogu da nađem položaj. Kad smo mi prešli 80 km, svi su otišli, ima na ulazu u Kotor, ima Maxi, diskont, svi su ušli unutra sa mene, bila je jedna autobuska stanica, devojka sedela na njoj, ja je zamolim, aj molim te ustavi, ja sam legao na tu fosnu, na tu klupu, dasku, da, i odmaro tih pola sata dok oni, šta što ti maka, meni je sve jedno, čoveče, samo da legnem, da ispeglam leđa. Dva dana sam ja njih peglao, da bi me prošlo, i tad sam rekao, nikad više. Ta vrsta motora, nije to za mene. Prevario bi se, jer ovde što sam pravio tu kilometražu i gore na Mišeluku kad smo se vozili, to je sve bilo 20-30 km tu sa nekim stajanjem, zapali cigaru, napravi tri kruga na Mišeluku, znaš, ono, popričaj s ovim onim, znaš, ako mi uvatiš sa erom, ja na Vestromu, ja ti dam 100 eura, znaš, i ta priča neka. Bio sam oduševljen, ali sam se jako razočarao posle te neke vožnje od 80 km u Vestromu. E, kaži mi... Za mene lično. Kum se kune u njega. Dobro. Kum, ja kažem isto tako, ko njega stigne od Novog Sada, pa dole do Herceg Novog ili do Kotora, ja mu malte ne poklanjam motor. Jako dobro da voze. Jako dobro. I on je zadovoljan sa njim i njemu taj položaj odgovara. Kupio je tu nešto u Luisu, neke odbojnike, nešto da sebi prilagodi tu, možda je niži jedno 10 cm od mene, pa je sebi našao tu neki položaj, ali on nema problema sa leđima. Kao što ih ja imam. Pa dobro, zavisi kako... Dosta su i meni zadnje leđa, baš zbog... Meni je smešna bila situacija kad smo pričali, kao krenuo sam da tonem. I ja se odmah setim sebe kako tonem. E, kaži mi, apropo era. Kažeš da sa erom si prešao velike kilometre. Veliki broj kilometara. Ko je ovde bio? Koga si upoznao? Ko je prošao sa Airom? A, Šijaka, Holandžanina, da. Holandžanin koji je sa Air 1 prešao, da ne kažemo 300-400 hiljada kilometra, tri puta obišao zemaljsku kuglu sa tim Airom, čak i na severni pol je išao sa tim Airom. I dok je boravio ovde kod nas, kao gost u Novom Sadu, kod kuma Nikole i ovde kod mene u lokalu, sam ga pitao zašto se odlučio, on je mogao da bira neke KTM, Adventure, GS-a, 1200, šta god je poželeo u toj Holandiji da mu sponzori kupe, da on može da obiđe put oko sveta. Onda mi je rekao da ne može zbog položaja, zbog leđa i da njemu ne odgovara taj položaj, i on je čovjek visok kao ja, oko 1,90 m otprilike. I on je rekao taj položaj mu ne odgovara uopšte. Za tu kilometražu. R1000, da, Yamaha R1. I to je model, ja nevim, 99. 2000 i to, da, to nešto pre diode, onaj prvi model R1. Stavio je nazad, a nije stavljao krampone, on jeste stavljao neke zimske gume i ne znam nija šta je stavljao, i eksere, ali on je napravio sebi
jedan prtljažnik na suvozačkom sedištu, pa sigurno ima jedno 50-70 litara. Kao kontejner, da. Ali da ima i taj neki alat i tu garderobu sve i neki dodatnih 30 litara rezervara, pošto ti benzinski pumpi u tim predelima gde on odlazio, ne znam ja, ima. I on je prezadovoljan sa erom za puto po svetu. On. Kao što ja nikad ne bi menjao era za neki putnički motor, da kažemo, i da obilazim svet sa njim. Prešao sam, rekao sam ti, između 800.000 i 1.000.000 km sa aerom sam prešao, da. Ali nikad ne bi se menjao ni 10-20.000 km da, kažemo, neku krstaricu da vozim. Zanimljivo. To mi je bilo fascinantno u celoj priči kao aero. Toliki broj kilometara sa aerom. Pravio sam puno prekršaja. Francuzi su mi uzeli vozačku dozvolu, razume? I rekli da moram da zovem šlep službu, jer više pravo nemam da vozim kroz Francusku. To ono to cikli, ja. Molio sam ih da najave sledećoj patroli, sačekao do 5 sati popodne, kad su se oni sklonili iz Marselja, da ja mogu da nastavim. I onda sam se malo pridržavao ograničenja, ali to pridržavanje ograničenja te vodi na muku, na bolu, rukama. Ti kao voziš 220, držiš gasa dva prsta, jer te otvor vetra gura nazad. Kada voziš 120, još ako imaš nazad nekog devojku, suprugu, tebe je muka na aero. Ali kad si sam i kad dobro kontrolišeš sve to, s obzirom da kazne nisu tako velike, samo 750 eura mi uzu. Samo 750? Samo. Čekao me sud, to je bilo. Da ti kažem, sećam se tačno, rođen sam 13. augusta 2006. godine. Mi je uzao vozačko i rekao, u novembru me čeka suđenje. Naravno, ja nisam otišao na to suđenje. Ne im šta će biti, da li su oni slali nešto, nisu slali. A ti si prije boravka imao u Valenciji. U Valenciji? U Valenciji, da. Tamo sam im dao tu adresu, oni su sigurno to slali, evo sad je prošlo 14 godina tada. Sad bi opet mogao da divljam malo. Kaži mi isto, kad smo već kod Valencije, ti si tamo živeo. Živeo. I rekao si mi da si tamo kupio novog Suzuki. Pričaj mi malo o tome, to mi je interesantno, jer sam ja uvek rekao, ja bih volio da vidim tog lika koji je kupio moj neki polovan motor, da ga upoznam, tog koji je došao i kao bacio sve pare za to. Kaže mi, eto, to neko tvoje iskustvo, kad si pri kupovini novog Suzuki, ja znam šta si mi rekao, da si gledao dve varijante, pa sad postoje za dva različita tržišta. Da. I to potpisujem, to mnogo ljudi tvrdi da je nemoguće da se tako nešto napravi, da to ljudi rade i šta ja znam, sigurno. Kad sam se odlučio da kupim novog Suzuki, prvo sam otišao u Suzuki Espanja, Valencija. Otišao, on je koštao 13.599 eur. I sada lutam, tražim i moto Valencija, Kawasaki R1000, R1, Suzuki moj, Ducati 1090, znači 200 kvadrata objekta i poređano po 600 kubika, po 750.000 arke i krstarice. 11.800 i nešto. Znači manje od 12.000 eura. Pa je isti motocikl. Mala neka tačkica na auspuhu, ja kam, ako se odlučim da ga kupim, ne želim, mene imamo mi u magazinu još. Dobro, ovo je izložbeni model. Što je kod tebe 1800 eura jeftinije ovaj motocikl nego su, a oni imaju velik rabat. Ja kam, dobro, garancija kaže Suzuki International, ja ti dam sve te papire, ti odeš u Suzuki Espanja, on ti udari pečat garanciju. Sam dobro. Odem ja, Juan se zove čovjek od koga sam kupio, pošto me nagovarao da kupim Hayabusa. Suzuki je 1300, zato što sam ja gabaritan i žena je 1,82-3, pa će nam bolje ležati ta Hayabusa. Meni je Hayabusa autobus. Evo, izvini, sad skačemo s teme na temu, ali meni je, na primjer, fascinanta Suzuki Hayabusa. Kao motor, on je onako baš... Jeste on, ali je autobus. Veliki je, ogroman je. Treba to zaustaviti. Sad nas prema ovih 166 kila, koliko ima
taj K6 naspram 250 kila. Ti znači stalno imaš nekog 100 kila viška za dati gas, ne kažem, on ubrzava, sve to super, ali posle i zaustaviti. Stalno imaš tih dodatnih 100. Vozio sam ja Hayabusu i to što radim sa aerom mojim, meni treba 30-40 metara ranije da počnem da kočim sa Hayabusom zbog siline, gurate, nosite, ne možeš da zakočiš sa 100 kila razlike, isto kao sa ovim koji ima manje 100 kila. I onda sam odustao u startu, ja gledam, nemoj mi ti soliti Juan pamet, ja znam šta želim, ja znam šta volim. Žena se nekad vozila na motoru, spavala je po kanjonu Morača, ali to su bila stara sedišta, velika, znaš, sada na ovim novim motorima, to je po dve kutije cigara. Sad onako, ona velika, ja dam gaz, ona teži, klizi sa tog motora, ranije taj Suzuki imao rukohvat nazad, pa daš gas, ono guzica dođe do tog rukohvata i ne može dalje. A sada ona, em što je to zadnje sedište toliko izdignuto, ona je da kažemo 5 cm niže od mene, ona kad sedne, ona je 20 cm iznad mene na zadnjem sedištu i taj otpor vetra i to kovitlanje od moje kacige, to nju samo gura i ne osjeća se žena prijatno, razumeš? Ali nisam kupio za nju, kupio sam za sebe motor. Tako da je ona od tih nekih 130.000 koliko sam ja napravio sa njim, prešla možda 1000 km. Samo. Pa i žene su ona obazrive i sad i dete imamo, pa neće da rizikuje. Dobro, strah se nekih godinama uvukao, mi vozili smo mi na zadnjem točku zajedno, imamo i slike, ne znam. Ali pre porodice. Tako je, pre. Bili smo venčani, ali nismo imali decu još. Tako da sam otišao kod Juana i pitao ga zašto bi ja tebi dao 1800 eura više kad mi onaj tamo prodaje isti taj motor, sve isto. Kaže, a ne može dobiti garanciju. Ja kažem, kako ne mogu dobiti garanciju Suzuki International? Kažem, ja kad ukucam taj broj šasije, meni će izbaciti Mađarska, Rumunija, Bugarska. Aha. Model. Kaže, znači ja sam zaštitio samo Suzuki Espanja. Taj motor što je kupljen u ovoj prodavnici, on je samo za špansko tržište. Ja imam samo pravo za taj motocikl da dam garanciju. Koliko? Dve godine bez limita kilometra. Ja kažem, ja ću napraviti 100.000 za dve godine. Kaže, Suzuki ima para, samo ga pegli. Ali redovno servis i 10% dozvoljeno. Znači, prvi servis je na 1000, ti možeš da pređeš 1100 km. Toleriš, ako napraviš više i sve to, oni će ti automatski kao izbrisati garanciju. Sledeći je na 6.000 i svaki sledeći na 6, 12, 18, 24 i tako dalje. Znači, mogo si da pređeš onda 6.600 km sa tim. Biće sigurno sat vremena snimka, možda kratim ga na 45. A da možda napraviš to što si rekao, prvi deo, drugi, treći, tako nešto, ne? Pa... Da bi, moje mišljenje isto, kad vidim taj neki video, dugačak i to, znaš, malo odbije. Sad ne znam šta bi trebalo na početku da bude da te privuče, razumeš, da ga odgledaš u celosti, što si juče sam pričao, znaš, ono, koliko si imao 30-40 minuta, razumeš to ja. Ne znam, ja sam još uvek pod utiskom i jako mi je zanimljiva cela ta priča sa Suzukijem GSX-R-om i koliko je udobniji za duža putovanja od Vestroma. Znači, meni je jednostavno nemoguće, ali opet jako zanimljivo. Za drugi deo ove priče, možda ne šestu epizodu, imamo malo povratak u prošlost, ceo taj život 90-ih, a za treću epizodu ovog podcasta imam u planu dizanje na zadnju. Jako, jako zanimljivo.